razgovarao sam već o tome sa gospodinom Vasićem i svi naši ljudi na tom i po tom pitanju rade. Sve što možemo da uradimo, uradit ćemo. Sve što možemo. Najvažnije je da nam poverioci ne naprave problem, da ne idu u naplatu svojih potraživanja pre vremena, da bismo napravili mogućnost i šansu da Tigar ozdravi, da prođe se kroz UPPR. UPPR vam je neka vrsta predstečajnog postupka u kojem imate poslednju šansu da izvučete preduzeće, da to definišemo na taj način. Ovo jeste poslednja šansa, mi se borimo da pomognemo koliko možemo i ako vi pronađete neki dodatni način ili šta je to što još možemo da uradimo, poborit ćemo. Ali završetak autoputa za Pirot će mnogo da znači i to znači da će biti još investitora i verujem da će biti nešto lakše.